Danas ćemo postaviti jednu trećinu, negde 12, valjda, a već sutra i preko sutra bi trebalo to da završimo i da za vikend valjda to priključimo i da sve bude u redu. I vrednost tih radova je negde oko 3 miliona i 800.000 ili nešto tako. Radovi investira, plaća investitora je lokalna samouprava i tu završavamo sa tim poslom, znači ono, temački manastir Temska, ulica Kavak i ovo je zadnje što ćemo u ovoj godini raditi.